Jutarnja doza kofeina je spremna, drugari. A spreman sam i ja. Dobro jutro. Koliko je to sati? 5:40. Ne znam koji dan. 16.5. 16.5. da se zapiše tamo u kalendarče. Spao sam nekih 3 sata. Idemo u teretanu, krećemo danas, posle otprilike nekih 2 godine. Tako da, dobar sam. Umio sam se, idem da se tušnem, sredim, da vidim šta ću da nosim, da izvučem iz naftalina neku trenerku, pa da krećemo polako. Teretana mi je nekih, ajde da kažem, 20 minuta pešaka. Ovo će da bude zabeleženo kao moj zvaničan prvi vlog. Evo ga, Jelan, 15. Još jedan. Dobro je. Nisam loš, ne zajebavam se, to je dokaz da se ne zajebavam. Ako se slažete sa mnom. Odzumiri mi, bre, dušmane. Brate. Ali sam i cepan, naduvan, ni na šta ne liči. Ništa, malo kofeina pa idemo u pripreme polako. Dobrodošli na kanal. Nećete verovati, već je prošlo 6 sati. Moram da žurim. Da vidimo šta kaže vaga. Vaga kaže 81,5 kilo, što uopšte generalno nije loše. Ozbiljna sam ja glava. Mislim da imam oko 72-3 kila, ja sam se ugojio oko svinja. Tu su patike, izvučene iz naftalina. Ovde je dress code za današnji trening, pa ajde da se spremam i da žurim polako. Gledamo se u teretani, ljudi. Ja kao po običaju na vreme. Ali to su te neke nepredviđene okolnosti. Ništa, čekamo Gorančeta, glavnog majstora. Ajde bre, Gorančići se ovlade tengovi, bre. Odlučio si da uništiš sebi život ponovno, a? Tako je, brate. Ajmo ja. Vidi ovo, samo za tebe otvaram ponovno. Svaka čast, brate. Jesi se naspavao? Uhvatila se pauče. Sad ćemo da je skinemo. Korona je prošla. Znači, oni su rešili sve ovo što je crno, trebamo da krećemo u belo, ali tako? To. To je prvi trening, zagrevanje. Zagrevanje, ajde. Ništa, ajde da se presvučem pa da krenem. Ovo ništa, izbjegavamo da nam ne uzimaju pare. Samo natural. Samo meso. Samo meso i sire i masne kobasice. Ajmo polako da krenemo. Nešto ozbiljno da radimo. Ček da se pogledam, da vidite ovu masu. Početno. Cilj je, pošto je povratak comeback posle 2 godine, cilj je do rođendana 39. da prevaziđem sebe, svoju najbolju formu ikada. Tako da, ne znam koliko je realno, ali daću sve od sebe. Čekaj da vidimo gde je Goranče, da...
Na prvom treningu radimo vezu uma i tela. Znači, gledamo tengove i razmišljamo kako ćemo da budemo najjači. I na drugom treningu i ceo prvi mesec. Jer ne valja posle ovoliko neaktivnosti da se sad mnogo jako roka. Koliko? 5 komada pre treninga, ali tako? Čokoladice? Da. Može li čokoladne bananice ili mora... 3 pre i 2 posle. Ajde da uhvatiš da me snimiš kako dižem tengovi. Ligurano. Popio sam ultra. Ha, jesam na tebe. To je za masu. To ja radim, brate. 10 kila mi fali. Upaljeno sve, samo snimaš. Pazi da ispustiš. Pa to. Ajde. Idemo prvo bench, brzinski, brate, ja. Koliko mi treba? 5 minuta prvi trening, brate. Nećemo da snimamo kad budem stavio posle... 200. Pa 200, brate, ono. Snimamo samo ove niske kilaže, ujebote. Samo da pokažeš tehniku. Viš da je stres. Da? Odlično. Ljudi sam završio, brate. Šta je sledeći? Ovo promenilo se malo raspored. Zgibuj. Jel, nije ovdje, ovdje? Tu je. Da. Na podizanje nećemo. Ću si skičiti. Dosta je, brate. 2 komada. Ostalo je još nešto u rukama. I ovdje mogu malo da razvučem ovo, a? Ali izgledam zajebano. Jako. Kao da te neko zajeba. To je bitno. To je to. To je to za ovaj trening. Gledamo se, ljudi, u sljedećem videu. Šta ćemo još da radimo? Odradili smo grudi. Biceps naravno. Jednu seriju biceps malo letenje. Leđa možemo ovde, pošto za zgibove nisam sposoban. Ne znam da li smijem da stavim više od 30 kila ovde, a? Saznaćemo. Šta je ovo? Može 35. Ne možeš da staneš u kadar, brate, moram da se pomerim 3 metra unazad. Samo nečer, Bajo, samo nečer. I... Rekao Niksa može. Može, znači može, dobro, ako on rekao. Malo čučanj, na suvo, naravno bez tengova. I nećemo baš sve da snimamo, ali eto ljudi, ispoštovao sam vas za donacije, vidjet ćete kako se prave mišići. Pogotovo u skoro 40 godine. Ali sam puko, brate. Snimi biceps da se vidi koliki je, brate. Patka mi je upala, brate. Biceps je veliki, ali patka je upala. Dosta je. To je odrađeno. Triceps nema ništa. Tanka priča. Zakrežljao načisto. Jeli, šta kaže Galenika, brate, javljali se? Kaže na kolektivni godišnji odmor. Razjebali sve što valja. To je to. I šta ćemo još da radimo? Pre nego što završimo, ja ću sad to malo na trenirkama, ovo ono. Skoro je 7 sati. Pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo, duhovi su među nama. Nisam pametan. Ništa se nisam umorio, iskreno da vam kažem. Ovo nećemo. Može malo čučanj. I to je to. Pa ćemo da vidimo šta kažu analize krvi.
i da li ćemo da uspemo u svom cilju, da budemo najjači. Ljudi, hvala vam na pažnji. Ipak je ovo prvi vlog, vidjet ću kakav je kvalitet videa, nisam izgleda uključio optičku stabilizaciju, pa se malo više trese, neka ovo bude završna reč, bacite like, share, subscribe, kako to već ide, i pišite u komentarima šta biste voleli i kakav sadržaj što se tiče ove teme. Također vam hvala na aprilskim donacijama za gym.